Bla, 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 bla. Zdravo, dragice i dragici moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas nešto zeleno, što volem. I to volem na ovaj način, naš stari starinski. Šta danas pravimo? Pravimo španac. Ali pre nego što počnemo da pravimo španac, koji možete napraviti na milion načina, a ja ću ovako kao nekada, na sus, a da vam kažem da sam ja dosta dugo koristila onaj smrznuti španac, onim kockicama, briketima, kako god hoćete. I skoro sam prešla na ovaj svež španac. Jeste ono lakše, skrkate ono u šerpu i znači vi ste gotovi. Ovo prvo treba blanširati, ali ljudi moji, ukus i razlika između smrznutog španata i ovog španata, pa to ne može da se poredi. Znači, ja godinama ga nisam jela, iako se kane zbog toga i puno toga sam izgubila, sad vidim, ali nikad nije kasno. Znači, definitivno sam prešla na ovaj dok god ga ima sve španat. I uopšte nije teško i jeste jedna operacija više u treba ga prati, jeste, ali ukus, jelo koje se napravi od svežeg španata ne može da se poredi sa onim smrznutim. Ono nekako bljuto, nema osjećaj kod neke trave. Međutim, svi smo mi naviknuti na taj ukus i kad probate nešto drugo, onda vidite tek što propuštate. Što se španata tiče, da vas ne smaram, ja sam njega oprala. Jer ja sam od onih blesavih domaćica koja pere svaki list. Znači, najgore mi nešto u životu što možda se desi, kad vi probate neko jelo, još ako ste gladni, pa sednete pa navalite. Ono se gricka na pisak, na neku zemlju. Ju, to mi se desilo jednom na moru, u Umagu, kad sam dva puta vratila lignje i onda su mi rekli, pa šta pa tu tako treba, šta, lignje s piskom. Znači, prestala me volja, treći put nisam ni tražila. Ja perem svaki list, a vi kako hoćete, znači operete španat, on je sad čist, pazi se sad na selu, više nije tako prljavo kao što je nekad bilo. Mene iznenađuje i salata i sve ostalo koliko je čisto sad. I sad ovo, u jednu veliku šerpu, jer ovo će nestati. Znači ovde sad ima, mislite jako puno, ima pola kila. Ali to će se spuriti od vruće vode i samo ga blanširamo na minut dva. I pokazat ću vam onda kako ne morate ga seckati kod naše mame, mi ću vam pokazati kako ćete brzinski to da uradite. Šta radimo? Kad nam voda počne da vri, samo ubacim, ja sam eto vidite koliko stavila malo vode, ne treba tu sa puna šerpa, jer kažem ovo će splasnuti, nestaće. I u vrelu vodu ubacimo ovaj opran španac. Voda nije ni soljena, ništa nema potrebe. Ovo se radi samo malo da ga blanširamo, da bude lakši za dalju obradu. Neki me pitaju da li ove, ja čistim ove repiće, ne, to je sve jestivo i to je sve super. I nema ništa potrebe, posle kad to se izmelje, to se ništa ne primeti, a daje vam hranljive sastojke koji su vam potrebni, jel? Evo vidite, ono već sad počinje da nestaje polako. Znači, bukvalno, kad vidite da ti repići odmekane, onda znate da je gotovo. A ne možete pogrešiti. Znači, ide malo više, ide malo manje, opet bolje. Ja sam za malo manje, neko je za malo više. Ali potrudite se da ne promeni boju, jer ako promeni boju, onda je ovaj... Da ste ga prekuvali onda više. Nije to to. Evo ga već je on i pustio bojicu. I u principu, što se mene tiče, to je to. Znači, pustit ću ga još malo da baci ključ, kako kažu, i onda ga vadim u ovu činiju sa ovim andrakom ili setkom ili čime već možete i sa onim štipaljkama. Šta imate, to koristite. Osjetit ćete ovako kukrpice su. Evo
ja sam sad isključila i vadim ovamo. Znači, od trenutka kad provri vodica, ne više od 5 minuta nikako, jer onda ćete ga baš uništiti skroz. Ne, mora se to dobro odsediti, ta vodica je isto zdrava. A tako, kad pokupimo sve, idemo dalje. Šta radimo dalje? Ovaj naš panac samo ubacimo u secka ili neku kuhinsku mašinu koju već imate. I bukvalno je gotovo. Naše mame su to sve nekako seckale nužom. A mi imamo ovo, pa šta što da ne iskoristimo. Idemo dalje na pripremu. Idemo na pripremu. U zagrejanu masnoću stavimo 2-3 čena belog luka da se malo pecne. I na ovu količinu ja stavim otprilike ovako 3 varijače brašna. I sad to sve lijepo upražimo. Ne znam koliko se vidi, mislim da se dobro vidi. Upražimo dok nam se grudvice brašna ne razbiju i dok ne počne onako fino da miriši. Znate kako se pravi zapraška. I sad dodajemo naš panac. Možete i sa onim manjim seckom, uopšte nije problem. Znači, ili možda sa štapnim mikserom. Probajte pa mi javite dole u komentaru kako ide. Znači sad, tu sve malo propržite, malo se isprljate kao ja, kad nemam kecelju, kakva je domaćica bez kecelje. Je li tako? I sad, sipamo malo mlika. Sa mlikom ćete dozirati gustinu. A meni mleko da ovu jako lijepu svijetlu zelenu boju. I onda mi je to pravi onaj španac. Mogu da vam kažem da ove stranci kad probaju ovakav španac, oni se iznenade. Oni imaju nešto ovo krem španac, ali to nije ni blizu ovog našeg. Ja dodam u ovo suvi začin, vi možete dodati soli ako koristite. Šta volite, meni ovo nekako kompletira ručak. Dodat ćemo malo bibera. I sad mišamo. Ono ovako krcka kao puding. I onog trenutka kad mislite da vam je gusto, slobodno dodati još malo mlika. Jer ono, ako malo pogriješite pa sipate malo više nego što treba, ono se stisne posle, kao i svaki sos. I sad pustimo da to dobro provri, da baci ključ, jel da ono plup, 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 kako bi rekli i vaš, španac je gotov. A da znate kako fino miriši, ne mogu da vam objasnim. Ništa, baci ključ pa je gotov, idemo na degustaciju. Evo ga, naš španac je gotov. Miris fantastičan, zdravo ugušći. Ja ga danas kombinujem sa pohovnim mesom, krompirićima, a može i bez išta. Da vam kažem, pošto španac kao ne valja grejati, i kojim slučajem, ako se desi, a retko se desi, da ostane, ja znam nekad da ga naložem na hleb, ovaj sus. Probajte sandvič s tim, mislim, možda neka ideja. Ovako, ajde, može se on jesti ladan, ali onako mi dođe baš kao neki fini biljni namaz. A sad ću ga probam, sad ću da se opečem kao i obično, ali sve za vas. Fantastično. Znači, ukus neuporediv. Od smrznutog i svežeg. Pravit ćemo mi još banata. Za sad imamo ovi sosić. Toliko od mene za sad. Pohvalio vas puno i pozdravljam, pa se vidimo u drugom videu. Ćao, ćao!
I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.